Mate! Reci dragička. Pička. Dragička! A to, dragička. Ali, došli smo do 10.000 pratioca na kanalu. Šta? Došli smo do 10.000 subscribera na kanalu. A šta su subscriberi? To su ljudi koji nas prate. Prate, jel? Jeste. Skontao sam ja nedavno, ja idem jure kroz park. Skontao sam da me neko prati. Dobro, možda me jedan, dva frajera prate. Sad da me prati 10.000 ljudi, pa skontao bi, baba. A ti nis malo puku, leti one tablete uz pušaj. Vede, ja sam znao da si ti glup. Ali se onolika pukovnija, to stvarno nisam znao. Nek sam ja malo i pukovnija. Bitno da ja nisam, ne daj Bože, nenormalni. Ne daj Bože da sam lud ili glup. Eto, tebe svi ti su skrajzeri, to nek prati, a ne znam, niko prati da gleda di ja šta ide, mi ti se krećem, boga. Hajde. Koristam što ti govori. Da... Eto, ti sad se izdao, ti znaš ko me prati, samo nećeš da kažeš. Eto, a saznaću ja ko prati me. Džubre. Ko si ti? Šta radiš tu? Šta radiš? Čekam se. Jel to me pratiš? Ne pratim. Jel to me pratiš? Što bi to pratio? Dolaz vamo, dolaz na pretres. Pretres, ruke gore, ajmo, ruke gore. Sa ga radiš? Ma ne radim ništa. Sa ga radiš? Ne znam kao ću radim. Jesi me pratio? Pa bježi bolje, nisi normalan jebo, te istriljate. Mi se zeba. Pa bježi bolje sam. Samo ja vidim da me pratiš. Ja? Jure, di si ti? Ma bolan, evo čitav dan odan, gledamo će li me iko uprat, ma niko me živ ne prati. Ti kažeš 10.000 ljudi, pa skon to bi jednog bolan. Ma niko me ne prati, bolan, čitav dan. Ma bolan, ja sam ti govorio o YouTube kanalu. Na YouTube kanalu nas prati 10.000 ljudi. Ma evo mene na kanalu, došao ja na kanal, nema bolan žive duše vamo. Šta ti je? Ja sam dole silazio, samo prljaština neka, nema niko. Bogam si ti malo niz dobar, da ti one tablete uzmeš, one žute, šta ja uzmam, a? Hoćeš?